Neverovatno je šta radi. I ništa, on dalje se ponaša. Vidite sad te tri ličnosti koji su glavni Đinđićev instrument u Skupštini. Čedomir Jovanović, notorni narkoman. Jedne novine su pozvale šefove svih poslaničkih grupa da odu, da vade krv, da se pokaže ko je narkoman, ko nije. On nije smeo da ode. Jesu li svi otišli? Ja nisam otišao, tada jer sam bio izbačen iz Skupštine, ali ja sam juče u sedištu Srpske radikalne stranke kao dobrovoljni davalac krvi po 10. ili 11. put dao krv. Oko 100 naših članova juče u sedištu naše stranke je dalo krv. Ja, dakle, ne strepim od toga. A svi drugi jesu otišli? Koliko ja znam, svi su išli šefovi, ne svi poslanici, šefovi poslaničkih grupa osim Čedomira Jovanovića, ali treba...